pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek. Dobroveče, dobri ljudi, dobroveče narodnjački svete sa ove naše i vaše dugine planete. Večerašnju emisiju sam specijalno najavio kao slatkiš za gurmane i kao muzički zalogaj za bogove. Zašto slatkiš za gurmane i muzički zalogaj za bogove? Pa ovi dragi ljudi se ne pojavljuju tako često na televiziji, a za svojih 50 godina zajedničkog života i isto toliko 50 godina druženja sa lepom muzikom, ostavili su onarođene pesme. Njihove pesme žive u narodu, a verujte mi na reč, ovo je njihovo prvo pojavljivanje na televiziji. Učinili su mi veliku čast, duet Slobodanka i Stojan Stevanović. Dobro večer. Ovako u duetu da vas pozdravim. Hvala. Dobro. Ja sam inače, odmah da vam kažem, sa dragim ljudima na ti. Ali pošto ste vas dvoje u emisiji, moramo biti na vi, jel tako? Za početak. E sad, ja ću se naravno prvo dami obratiti, poštovana Slobodanka. Drago mi je da vas vidim u ovoj emisiji. Hvala. Recite mi prvo, za one koji vas ne znaju, odakle nam stižete? Odakle dolazite? Iz kog mesta? Iz Mladenovca. Iz Mladenovca, je li tako? Da. Pa vi ste tako reći Beograđanka. Ako ne, dobro. Nisam. Ipak se ne osjećate Beograđankom, jel? Kosmajka. A ipak više Kosmajka. Kosmajka sam. Mada, Stole, koliko ja znam, Mladenovac zvanično pripada gradu Beogradu. Da. Koliko sam ja video na tvom autu su bege. Bege. Prema tome, poštovani prijatelji, ovo su naši dragi ljudi, tako reći, sa područja grada Beograda, ali da kažemo, ipak zavičaj Kosmaja, tako? Da. Malo selo ispod Kosmaje planine. E sad ovako, koliko znam, Stojane, a s tobom mogu na ti. Neću se ljutiti, jel tako? Ti si poreklom iz Paraćina. Paraćina, selo jedno kod Paraćina, Busilovac. Iz Busilovca, tako. Da. I dobro. Pošto ja pomenuh vaš jubilej, vi ćete obeležiti 50 godina zajedničkog života sljedeće godine. Da. Eto. Dakle, povodom... Biće nam drago da nam budeš gost. Da to malo propratim, jel tako? Da malo održim neku zdravicu, besedu. I da zajedno sa mnom uđete u drugih 50 godina, jel tako? I zajedničkog života i muzičkog. I moram da vam priznam da ste vi zaista fenomen i veliki izuzetak. Obično kažu da ljudi koji se bave muzikom teško da mogu da izdrže i 10-15 godina u nekom skladnom braku. Koliko čujem, vi ste pola veka. Pola veka. I svaka vam čast na tome. I danas za nju. I danas dalje. Da. Svaka čast. I za početak, na pitanje odakle početi, pa od početka, od vaše prve duetske pesme. Prvu ploču sam snimio, kao samostalno sam snimio sa Radekom. Jeste. 69. 69. Ako me sećanje dobro služi, da? Siroć sam ja bez majke. A prva duetska je snimljena, koliko sećam, 75, je li tako? I da je čujemo, pesma se zove Plave oči, radio je čuveni Radoje Mitrović Barajevac. A tekst pisao Žilić. I da je čujemo. Pesma kao lek. Na moje oduševljenje, rekoh, jedan istinski zalogaj za muzičke gurmane i slobodno mogu da kažem i slatkiš za bogove, duet Slobodanka i Stojan Stevanović. E sad ovako, ovo je snimljeno 75. ali ja pretpostavljam da ste vas dvoje pevali i mnogo pre ove ploče, tako? Pa evo, ja sam pevao i ranije, ali ona je
Još pre od mene počela Pevu Kapani. Ja sam pre snimao. E sad ovako, Slobodanka, dakle, vi ste, pretpostavljam, prvo počeli gde? U kafani ili u kulturno-umetničkom društvu? Ma, gde ste prvo počeli? Kafani. Ipak kao u kafani. Dete sam počela. Sa koliko godina se sećate? Kako se zove onaj što je umro, Stojne? Što je rekao za mene da ja ne znam da peva. Koji je? Ta je rekao za vas. Rajko Jovičić. Rajko Jovičić. To beše pevač što je snimio čuvenu pesmu Lepa Vodeničarka. Ja, i kaže žena, kaže, izvini, ali ti si se pogrešio. Ova će da vas pobedi. I eto, tako je bilo. I tako je bilo. E sad ovako, kad ste snimali, Stojane, ovu pesmu sa Radojem Mitrovićem Barajevcem, koliko znam, jedan veliki genijalac, za mene otac narodne muzike, Buce Jovanović, je čuo tu pesmu i kako je reagovao kad je čuo ovaj vaš prvi snimak? Kaže, duetski. Nema smisla da se izrazim, kaže, de nađe ove majku im, kaže, dobro pevaju, kaže, i nova boja glasa, kaže, fino pevaju duet. Doneli ste nešto novo. Da. A duetsko. Da. E, to je vrlo bitno. Je, pazite, ovako, ja sad moram da primetim jednu stvar kada već pominjem duet. Danas se svašta smatra dueto. Jedan peva nešto sasvim 16, ovaj peva nešto 32 i oni se zovu duet. Vaš čovjek, kad slušate, pravi duet, jel tako? Da vam kažem. Evo, vi već mašete rukama, jel da? To nema veze sa duetom, jel da? Što vi danas zovu duet? Da vam kažem, duet, da bi pevao muškarac i žena, žena mora da peva niže, nisko da peva, taka boja glasa ili da. Tako peva, a muškarac da peva visoko, da bi se složilo to. Duet. I treba da pevo isti trileri, pa sad nek su i naopački, ali da budu i isto. Isto izražavanje, isti trileri, isto sve. Idemo sada na sljedeću godinu, to je već 76. godina, vaša druga po redu ploča i saradnja sa čuvenim Radojem Mitrovićem Barajevcem. To je prelepa, opet jedna sentiš pesma. Vole smo se jedno leto, a večnu smo ljubav hteli. Greh je ljubav prekinuti, jer tek smo je započeli. Pa to i kad odrecituješ, lepo zvuči. Dobra pesma. Lepa pesma. Evo da je čujem. Pesma kao lek. Jeste. Jeste, Boga mi kaže, i poštovana Slobodanka, jeste. Zaista je lek, jel da? Jel se slažete? Lepa pesma je zaista lek za dušu, a ovo je zaista bilo, poštovani prijatelji. Ja sam ubeđen da će reakcije naših slušalaca i gledalaca iz celog sveta otprilike biti, kada se večeras budu vidjeli posle toliko godina, pitaće me mnogi, a gde su ti ovi ljudi do sad bili? Praktično, vi ste snimali pesme, pevali pesme, žive u narodu, a kao što rekoh, gotovo da se nikad niste pojavili na televiziji. Teško je to bilo doći do televizije ranije. Da, u to vreme, gotovo, nemoguća misija. Bile su dve televizije u Beogradu, RTS. I u Sarajevu, možda. I u Sarajevu. Da. A u Sarajevu su bili sve elita i ovde su bili pevači koji su bili vrhunac i koji su početnici, nisu mogli doći do televizije. Da. Ali eto, vi ste i bez televizije ušli u narod, što mene izuzetno raduje. Vi ste, koliko se ja sećam, a proveo sam na radiju 30 godina, zaista bili, da kažem, hit na svim vodećim radiostanicama u Srbiji. Vaše su se pesme slušale, ali sada dolazimo, čini mi se, do pesme koja obeležila vašu karijeru. Ako bi smeli da izdvojimo, da kažem, ličnu kartu vašeg pevačkog dueta, to je ipak pesma Sećanje na tebe, meni snagu daje, jeste. Ja svoj život živim, pa kakav je daje, jeste. To je Ruždija Krupa napisao i reči, i ovu je prethodnu pisao Krupa. Koliko znam, Stole, ti si čak imao priliku da upoznaš tog velikog pesnika. Pa, ja sam jedno pismo napisao njemu, voleo sam kako on piše tekstove, i on je bio u Beogradu, a mi smo pevali nas dvoje u Gornjem Milanovcu, Takovski grb. I iz jednom zove me konobarica, kaže, zove vas gospodin ovaj da odete kod njega. I ja otišao tamo, kaže, ja sam Ruždija Krupa, ja, uhvatilo me trema, i on ovaj kaže, poslaću vam ja dva teksta, kaže, ja sam napisao jedno pismo za svu nesreću, meni je ćerka 86. godine umrla u 20. godini, pa ja nisam snimao, pa sam volio da počnem da snimam, pošto već pevam u kafani. Da, da. I on nam pošalje
pošalje mi ta dva teksta i Barevac je uradio muziku. I ostale su da žive pesme i dan danas. Da žive, ali ćete se složiti da je ova pesma koju ćemo sada čuti, Ja svoj život živim, ipak vaša najslušanija pesma. Pošteno. Po svim anketama. Na toj ploči je Traži ženu slično tebi. Jest, ali ova se više sluša. Dakle, sećanje na tebe meni snagu daje, ja svoj život živim, pa kakav je daje. Mnogo skupa pesma, a peva duet Slobodanka i Stojan Stevanović u svirku velikana Radoja Mitrovića Barajevca. Pesma kao lek. Eto, poštovani prijatelji, bila je to zaista pesma koja je pobedila vek u emisiji Pesma kao lek, ispade malo u stihu. E sad, pošto ćemo do godine obeležiti prvih 50 godina zajedničkog života, zanimljive su te priče o tome kako su se dvoje u to vreme mladih i lepih ljudi upoznali. Ko se u koga zaljubio? Ajde da čujemo vas, Slobodanka. Je smete da priznate ko u koga? Ja sam on u vas, jel da? Ne, ja sam radio u... Radio sam u Apatinu. Dobro. I imao sam nekog prijatelja u Vrelci. I kad sam otišao tamo, on kaže, ima jedna dobra pevačica, kaže, peva u Ranulevici kod Aranđelovca, da odemo da je pitamo da li hoće da dođe da peva u Vrelci. Mm-hmm. I tad smo se prvi put videli i od tog vremena smo zajedno. Nisam otišao odmah. Niste baš odmah otišli. Drugi put. Dobro. A ovako pošteno, čime vas je osvojio? Ko? Da. Pa znaš kakva sam bila? Kao lutka. Pa ti si bila, ali... Kao lutka. Da. Pa ja pričam ono što jeste. Jeste. Znači, hoćete da kažete da ima u koga i da se zaljubi stole, da? Pa da. A radila sam sa ciganima nekima i ovaj što je umro, kako zove, Rajko? Rajko Jovičić. I on došao. Eto, vidite. I počeo da se... Nije vam prorekao budućnost, ali eto, vidite, pobedili ste na kraju krajeva sa svojim glasom i sa svojim pesmama, a mi sada hitamo na sljedeću pesmu. Dakle, ovo je već bila, da tako kažem, godina gospodnja 76. A vi ste tada snimali 76. 7. Sećam se čak po dve ploče, da. Koliko ste bili traženi u to vreme, zaista. E, sljedeća pesma opet jako slušana, opet tandem kompozitor Radoje Mitrović Barajevac, pisac stihova Gospodin Miodrag Žili, složit ćete se da je veliki pesnik Žili. Pošteno, moj drug. I moj, naravno, veliki pozdrav. Čekam te, Ž, u emisiji, dobrodošao. Čim budeš imao vremena, dođi, naravno. Dakle, to je pesma Nemoj da mi prsten vraćaš, brzo ćeš se pokajati, vereničkom maramicom nećeš moći suze izbrisati. Verenička maramica i duet Stevanović. To samo Žilić može da napiše. Jeste. Pesma kao lek. Duet Stevanović večeras ima umetničko veče povodom svojih prvih 50 godina i zajedničkog života i muzičkog stvaralaštva, da tako kažem. E sad ovako, dueta je bilo pošteno rečeno i pre vas. Dakle, i starijih i tako dalje, ja ću samo napomenuti neke antologijske duete i Đurić Runjajić i Radulović Jovanović, naravno braća Bajić, naravno Selimo Želčevski, naravno Ovuka Bogićević, ali... U čemu ste vi, da kažem, prvi i specifični, po mom sudu? Niko pre vas, od gore pomenutih dueta, nije pevao setne, odnosno srceparajuće pesme. Oni su pevali ili parodije, ili neke onako veselo šaljive pesme, ili neke idilične pesme, znači ono po sistemu, ptičice crkuću, lišće zeleni, potoči žubori, nama lepo. Međutim, vi ste prvi vas dvoje uneli neki nemir u taj izraz. Gorane, ima mnogo pevača koji dobro pevaju, ali nikad ne znaju da odaberu, tekst da. I da odaberu pravu melodiju da bi ljudi... Ako smem da primetim, vas dvoje ste zaista imali ukusa u odabiru
i melodija i tekstova, da. Zaista. Tekstovi zvuče jako poetski, zaista, da, onako sempisom. Za nas pogazaju. Je pisao Pantara Divojević. Ruždija Krupa, Miodrag Žojević, dakle najveći, to nisu samo tekstopisi, to su pesnici. Mića Đukić, da ne zaboravaju, Zemlja, Kranaš, Madarovčan. Jeste, Boga mi, a koliko znam, a i kasnije ćemo se u to uveriti, i tvoja malenkost je komponovala izuzetno lepe pesme, znači da. Ti nisi samo pevač, nego si stvorio mnogo, mnogo lepih pesma. Da, da. Ajmo mi sada, poštovani prijatelji, na sljedeću pesmu koja je opet koliko samo puta pevana na svim srpskim svadbama, ispraćajima, veseljima, mobama, saborima. To je ono čuveno, rukavice bele, devojke se klele, pa rukavice žute, devojke se ljute. I nema kako, poštovani stole, tvoje kolege, da kažem, muzičari, tezgaroši nisu menjali taj tekst, ili tako? Ne. A? Ne promenili ga. Mnogi su ga menjali, ili da? Promenili. I onako, i bezobraznije, i čak i tako dalje, ali ovo je original, ili tako? Da. Ovo je original, samo da kažem da je ovdje melodija potpisana kao izvorna, ili tako? Da. A obrada Žojilić, ili tako? I Radoje Mitrović Barajevac. Da, da. Dakle, rukavice bele, koliko ste ovo puta čuli na svadbi, a možda niste znali da su to snimili duet Slobodanka i Stojan Stevanović. Pesma kao lek. Legendarni duet srpske narodne muzike, naročito naše dvojke, lepe, fine, naročito setne Šumadije, Slobodanka i Stojan Stevanović. E sad ovako, gledamo sve te lepe pesme i pripremajući se za emisiju, čuo sam se sa tvojom malenkošću, poštovani stole, i zateknem te ja tako, na primjer, usred bela dana, i ti mi kažeš, slušaj Goranče, probudio si me, ja sam ti malo skuplji, pevao sam do kasno u noć. Dakle, sve čestitke, dakle, ti pevaš, Boga mi, ono što bi se rekao, sve u 16, ili tako? A sinoć sam radio, radim u ASU, u Aranđelovi. Svaka ti čast, svaka ti čast. Evo, svake noći, a imam jednu... Kako da ne, anegdotu jeste. Evo sam u jednu kafanu i omladinan slavi jedan dečko rođendan. Mm-hmm. I zove me da odem da neku pesmu pevam. Imali pevače, ja odem kad doveče, momci kažete, a jedan kaže meni... Slobodno malo glasnije, pusti svoj. Šta me maturi, kaže, idi ti popi malo mleko, idi spavaj, šta ti da pevaš? Kam dobro. Ja se okrenem, odem, ode pevačica, opevala dve, tri pesme, neće nju. Jedan došao, kaže, dođi čeka stole, peva, kaže, pusti u budalu, kaže, napio se, kaže, nemoj. A ja mu kažem, znaš šta, izvini, molim, popio sam mleko i sad moram da idem da spavam, ne mogu. Kako da pevam, sad sam popio mleko i... Posle mleka se najlepše spava. Da, posle se opet smilo i otišao sam i... Svaka tebi čast, svaka tebi čast. Izdržao sam. A sad, poštovani prijatelji, izdržite i sljedeću pesmu koja se stilski malo razlikuje. Radoje Mitrović Barajevac je bio poznat po tome što je ne samo radio fenomenalno šumadijske dvojke, naravno, nego je bio jedan od prvih koji je fantastične orijentale i komponovao, a Boga mi obrađivao. Je tako? Da, da, da. Ova sljedeća pesma je onako malo za igru, znate, ono uvijanje malo. Dakle, oj, devojko mala, ubio te dan. Počem si me ti poznala da sam vragolan. Mnogo slušana pesma tog doba, snimljena 77. godine prošlog veka. Samo da kažem da su istu pesmu snimili i Vida Pavlović i Hasan Dudić, ali se i jedna i druga pesma slušala i tekako, a mi večera slušamo izvođenje dueta Stevanović. Pesma kao lek. Jeste pesma kao lek, slažemo se naravno, duet Stevanović, a u sastavu tog dueta su Slobodanka i Stojan Stevanović. Obeležavamo njihovih prvih 50 godina u svakom smislu i u svakom pogledu. E sad, za tih 50 godina, poštovani stole, svega si se nagledao, ili da? Naročito na tim svirkama. Pa naravno, na tim svirkama, što kaže naš prijatelj Milanče Radosavljević, uvek se nađe neki da dežura da pokvari veselje. Ali i među vama, jel da, kolegama, muzičarima,
uvek ima onih, da tako kaže, malo većih Kićanović, jel da? Da, bilo je do kradu. Bilo je Kićanović, jel da? Bilo je koliko hoćeš. Na koji se sve način kralo, molim te? Opiši neke. Evo, jedan harmonikaš svira, pevač mu da novac, on u levu ruku, u levu ruku i ne uzme, pa da stavi u desnu i da stavi u kesu tamo ovaj pare obično. Da, da, kako bi bilo neki logični red, jel da? Ali on ne uradi to kako ide pozadi u krug, pa uhvati se ovom rukom, pa onda stavi u džep kod sebe, a u kesu normalno spusti samo praznu ruku. To su trikovi koji... Ko nije normalan, on ne vidi, ako je normalan, vidi. Da. I oni to normalno svira i pravi se. I on nastavlja posle. Ma ništa, to nema pojma. To. Ili svira, ako šulja široka, svira harmonikaš, one mu obično stave na harmoniku pare. I on, kad završi, on pokupi lovu i gurne u košulju, i samo jedno dugme, i ostavi harmoniku, i ode u WC, i ja za njim odam na šuška, pakuje plovu i izađe, kao da ništa nije bilo. Šta da mu kažeš, treba da sad da. Da. Mnogo je bilo je koji i dan danas kradu, ili pogode, na primjer, svadbu, za jednu cifru dođe, pa posle, za koliko ti radiš, za koliko, ja to nikad nisam, nas dvoje smo pogađali jake svade, ali zato sam vodio pokojnog Tomicu, Dragan Bosanac. Najveće moguće svirače. Radio sam jedan orkestr, u stvari harmonikaš i gitarista. Neki Žare iz Grabovca i Miško Šajić iz Ražnja. Da. On nas je venčao, kum naš. On je umro, ali svirao gitaru dobro. I bili su neki... Mi smo svirali Vaša nas četvoro. Po 7 dana na Kosmaju... 3. i 4. Vašar, pa onda 6. i 7. na samom Kosmaju, pa posle dole Tresije, pa Obrenovac, pa ja ne znam gde nisam... Sve vašare. Pa čak i moj Šabački, jel da tu? Pa u Šabački 7 dana tamo odemo i tamo spamo. Sećam se, tad sam do duše bio klinac, sećam se vaših postera, Boga mi ne zna se ko je lepši, jel da vas dvoje na tom posteru, zaista ste mamili publiku, sećam se dobro, tih zlatnih, naročito 70. i 80. godina prošlog veka, kad ste zaista bili vrhunac. E sad, idemo na... Ploču iz 78. godine, s jedne strane Suze pomirenja, a sa druge Staza sreće, ne zna se koja je lepša, mi ćemo za večeras čuti pesmu Staza sreće, opet jedna Sentiš pesmica Miodraga Ž. Ilića, koji je napisao reči, melodija i orkestar Radoje Mitrović Barajevac, a peva duet Slobodanka i Stojan Stevanović. Pesma kao lek. Duet Slobodanka i Stojan Stevanović. Svaki pevač u bilo kojoj muzici ima nekog svog uzora, idola, pre nego što počne da peva. Ko je vama, Stole, bio uzor? Iskreno, ja sam prvo voleo Nestora Gabrića. A, Nestora, da. Zarasli sta za moje bašto, moja puna lisi cveća, kako mi draga i specio njega. On je, da, to malo ljudi zna. Onda prvi sused, draga, s tobom, a ovo je Rado, moja ratka. Ceo repertoar, znaš. Kosio sam se, Nestor, ali najviše sam voleo Safeta. Ipak Safet. Nećeš mi verovati, evo sad ću ti otkriti ovako jednu, pa nije to ni tajna, to je prosto velika istina. Veruj mi, Stole, a i vi poštovano Slobo, dakle, 95% ljudi na moje pitanje ko vam je bio uzor, uglavnom koji stopa odgovara Safet Isović. Je li vi tako mislite da je Safet bio najveći? Pa iskren. Ipak Safet. Jeste. Iskren da budem, lakše mi je bilo da naučim neku pesmu od Safeta nego ove nove pesme, ja ne razumijem ih ništa. Ja sam ja toliko glup ili nemam pojma, ljubiš me, ljubit ću te, za neke tekstovi, neki odvratni. Slušaj, to ljubiš me, ljubit ću te, to nije ništa. Ali ti znaš da ja zadnjih godina ne radim na radio stanicama, iako sam na radiju prvo 30 godina, ali ne budem len.
Pa uzme pa slušam šta su hitovi na današnjim radiostanicama. Znaš ti kakvi su tekstovi? Ja ne budem lenj, pazi, pa zapišem koje su to mudrolije, šta se oni pevaju. Kaže ovako, zrno po zrno pogača, volite tvoja ludača. Pazi, i to je hit. Sluša dalje. A sad on peva, kreni, kreni prema meni jače, privlače me, privlače takve ludače. Da. A pa sljedeći tekst. Kaže, a muškarac kuj ne zna da laska, njegovo je srce rapavo ko daska. Što lepa pesna, prava šuma. A slušaj sljedeći hit. Mahi, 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 mahinalno, radim li to iz ljubavi tako stalno? Zamisli. Da se razduševiš onako. Ma idi to. I nećeš mi verovati, poštovani moj stole, na nekim radiostanicama, na moju sramotu, provlači se između takvih pesama, slušate samo hitove. Ja se onda pitam, Bože, ako je ovo hit? Ja ću sada... Pravi hit je. Pravi hit. Sad ću Goran, ti ja ispričam. Ja sam u jednom kafanu pevao i neki momci su došli iz Rače Kragujevačke. Da. A u Kusatku je na kafana, to je tamo kod Palanki smeni. Da. I došli su iz Uma. Ajde, kada je stric, dođi, sedi ovdje, šta da popiješ? Sok isne, ma kakav sok, popije nešto, kada ne smijem vozim. Ovo da pevaš ti za nas, kada mi hoću da pevam, ali nemoj da me tretirate, stare sam pozaboravljao, nove nisam naučio. Pa šta onda znaš? Kaže, znaš ti šta mi volimo. Da, da, da. Pa malenim sokaku, jablani se povijaju, kad sretneš Hanku, tu su me momci uduševili da oni te pesme stare slušaju i vole i znaju. Evo u Aranđelovcu mnogo ljudi traže stare pesme. Drago mi je da je moje uspomena kad su last odletele. Prave pesme. E, kad su last odletele, to je mnogo dobro. Prave pesme, ti beše samog života. Da. Te pesme, oduševio me Aranđelovac koji ljudi znaju. I mladi momci traže pesme. Kad je već tako, ja ću vam sada, poštovani prijatelji, sljedeću pesmu preporučiti. Ovo vam je jedna iz, ovako da kažem, od najveselijih pesama, ali sam dužan da kažem da sljedeću pesmu ne pevate samo vas dvoje, nego zapravo njih četvoro je to pevalo. Da, to je bio sastav Raspevani ko Smajec, jel tako? Tu sam pesmu ja napisao treću stroku. Tako je, zapravo ti si obradio tu pesmu. Tačnije rečeno, svira orkestar Mišković-Popović, a pevaju. Dakle, duet Stevanović, Slobodanka i Stojan i duet Kosmajac. I Mlađa Petrović i naravno Milena Petrović Kosmajac. Pozdravljam i Milenu i Mlađu gde god bili. I nas dvoje pozdravljamo. Mnogo vas volimo, mnogo vas volimo. I njihove sinove pozdravljamo. Ali nisam hteo da vas pustim da odete iz emisije bez ove pesme. Ovo je jedna mnogo, mnogo šmekerska pesma. A čujte šta kaže? Mala moja, moj Nevene. Ali podlačim, ovo Nevene, jedna reč. Ajmo. Pesma kao lek. E sad, poštovani prijatelji, nama veoma dragi ljudi, čuli ste antologijsku pesmu Mala moja, moj Nevene, rekao duet Stevanović i duet Milena i Mlađa Petrović Kosmajac. E sad, taj Kosmajac je naš prijatelj, ali koliko znam, Stole, ti znaš njega i da imitira, znaš. On je znao veoma specifično da se ponaša i na vašarima i na svadbama, jel da? A bili smo da vašar pevali i sad... On, ja sam i sad pevam se Dalinki, volim, rekao sam malo pre da najviše volim Safeta. I ja napišem jedan spisak i stavim sve pesme Safetove. Jablanice povijaju kad sretneš Hanku, spremio sam svog Dorata, sve te male, malim su kao najbolje prolazi, ja se na pragu iz zime, sve Safet što snimio. I napišem i dam konobaru da mu donese kao gost neki naručio te pesme, hoće Mlađa. A da Kosmaja speva sa da, Kosmaja speva. Uzima Mlađa, gleda, ne vidi kao malo, pa
Ej, dragi gosti, ja se izvinjam mojim prijateljima, ja ne mogu to da pevam, ja to ne znam, to moj prijatelj stola, on to peva, ja ne znam te pesme da pevam. Pa jeste. Do, pa makar je znao da se izvuče šmekarski, ali se, ali se lako izvuči kad ima, kad ima tako druga kraj sebe. Moj dobar drugi prijatelj, ja njega... Da je on meni živi, zdrav, slušaj. I njegove sinove volim ko moju djecu. Tako da ne. I da ti kažem nešto. Mnogi su u mojoj emisiji pevali na playback, ali složit ćeš se kao mlađan. Jesi ti gledao to? Da kažem ja, Gorane, laže, on zna te pesme, nego su teške, pa neće onda zapinje, mangu, pa moj drug. Pa ko, pre mlađa? Na mesta mene, kao, on ne zna, to ja da pevam, da se ja derem, a on... Da, on meni živi, on zdrav. On mori malo, on Šumadinko, moja Miladinko. Ajmo mi sada, poštovani prijatelji, da malo osvežimo situaciju, da pokažemo da je naš poštovani Stojan Stevanović i mnogo pre ovih duetskih pesama snimao pesme, i to sa kim? Sa prvom damom naše harmonike, sa Radojkom Živković. Radojka. 69. godine, tvoj prvenac. Radojka, se dobro Kine sećam, Živković. Gorane, ja sam osvojio prvi, u stvari drugi glas u selo Drenovac, selo moje Zaviče u Mio. Mm-hmm. Tu je dolazio i Neča Salković i Birkić u početku. Dakle, svi Radojkini pevači najveći, tako? 15-16 godina tad, ali ja napravio sam, napisao tekst Siroče sam ja bez majke. To sam napisao i tekst i melodiju i sve. I pevao sam Moj bogati hladna reko, Dunave plave od kvake, on je tad tek počeo i kad dođe dan... Da, prva njegova sa bucom, prva sa bucom. Njegove pesme bile i ja sam pevao to. I sad jedan organizator u Varvarinu, prvi glas Pomoravlja, sam on prijavio i otišao sam tamo i kamo je da pokušam da pevam Siroče sam bez majke, i odem i gospođa Radojku pitam, da li da vam pokažem jednu pesmu? Kaže, nema problema, kaže. I ja otpevam, njoj se sviđalo i kaže, tu pesmu večeras zapevaš. Kako se zoveš ti? Stojan Stevanović. E, Stojanče, to da pevaš. I ja pevo, prvi glas Pomoravlja osvoji i ona mi da adresu Lamartinova 20. Čuvena adresa njena. Čuvena adresa. I odem kod nje i Boga mi, pripremao sam se jedno 5-60 probe sam sa njom i izjednom pustali su Jugoton, je tad bio za Jugoton, da, snimio, za Jugoton snimljeno, bravo. I pustali su, bila je neka emisija na Radio Beograd, Jugoton je imao reklamu, ne znam koliko sati, ali znam da tu i hit. I dosta se ta pesma slušala. I evo da je čujemo, dakle, 69. godine prošlog veka, prvenac gospodina Stojana Stevanovića, u saradnji sa našom narodnjačkom velikankom Radojkom Živković, pesma Siroče sam ja bez majke, objavljeno u to vreme za veliki zagrebački Jugoton. Pesma kao lek. Legendarni duet naše narodne muzike, Slobodanka i Stojan Stevanović, obeležavaju svojih prvih 50 godina na moju veliku čast u emisiji Pesma kao lek, samo na televiziji Duga Plus, utorkom uveče uživo i sredom sutradan, dakle od 12 sati u repriznom terminu, i naravno ne propustite i YouTube kanal Pesma kao lek. Dakle, čuli smo ovu zaista prelepu pesmu iz 69. godine, praktično tvoj prvena stole, međutim, koliko sam ja saznao, dakle, bez obzira što ste vas dvoje ostavili jedan izuzetan trag i kao duet, da ste u stvari duetski potpuno slučajno zapevali, tako? Kako je to ispalo? Pa bilo je, radili smo u Vrelcima i u to vreme bila je pesma Kaja će se u životu, svi vi znate, za ljubav i sreću, onda uzmi sve što ti živo pruže, i ja počeo sam Kaja će se u životu, prvi put sam počeo da pevam drugi glas, nevam ko je, kad mi kažeš, bio, malo mi on i pokazao. I od tog vremena posle zajedno navikli smo i radili smo u hotel Kablar u Lučanima i stalno pevamo zajedno i dođe jedan gost, kaže, je li bre, znate vi da pevate posebno neku pesmu, da samo pevate duet? Da, da, da. To sam naučio ja i od pokojnog Barajevca i Nižu Tercu
I Slobodanka peva i nižu i višu i ja sam naučio od pokojnog Barajevca. Da, učili smo. On je pedagog bio i izuzetan. I naravno i ti si to, da kažem, znanje koje si stekao, jel da, radeći sa Barajevcem i sa svim vrhunskim muzičarima, kasnije iskoristio kada se, da tako kažem, umetnički razdvojio od Radoja, da sam sebi krojiš odelu, tako? I da komponuješ pesmu. Počeo da pevam, snimio sam prvo ploču, pa posle sam počeo kafanu da radim. Da, da. I da se pohvalim, u mom kraju ima dobri harmonikaš. Ja sam čak čuo, ne znam da li je to tačno, na primer, da je iz tvog kraja i pokojna supruga velikog Ere Ojdanića. Da, to tačno, ona je iz Striže. Ona je dobro svirala i dobro pevala. I koliko sam ja čuo od nekih, je li to istina? Jeste, jeste. Da. Bila je dobra pevačica i dobro svirala harmonikaš. I dobro harmonikaš. Boga mi, harmonikaš. Da se ne naljuti moj prijatelj Era, bolje svirala harmoniku od njega. Od Ere. To sam čuo, to sam ja čuo, još od nekih ljudi. A ima ovaj pokojni sad, umro je Siniša Matejić. Da, on je bio asa, pa kako, veliki asa. Pa Mišković, Miletić, pa Drakče Popović. Jest, o Tomici Miliću da ne pričam, on ti je najviše svirao na pločama. Pa Tomica je iz Kod Lapova. Jest, baš tako. I u nastavku druženja, evo, baš kad si pomenuo Tomicu, sad polagano prelazimo i na tvoje pesme sa Tomicom Ilićem. Na redu je pesma iz 81. godine prošlog veka sa divnom porukom koja kaže: posle svađe sve je lepše, kao cveće posle rose. Tu je pesmu pisao Panta. Svađamo se, mirimo se, a najviše volimo se. Pesnik Panta Radivojević napisao reči, ti si komponovao pesmu, a Tomica Milić odsvirao. A peva duet Stevanović. Pesma kao lek. Dakle, evo, zaista se radujemo posle ovako optimističke pesme i divne poruke, zaista, koja kaže: svađamo se, mirimo se, a najviše volimo se. E sad, svi mi slušamo kako je ljubav zakon i tako dalje, neke prazne priče, čak i od strane naših političara, koji obično znaju da kažu, čuli ste to sigurno, samo natalitet, ne znam, nija, borimo se da nas bude više, a u stvari prosečna srpska kuća danas pa nema ni dvoje dece. Ja sam čuo i to me oduševilo da vas dvoje imate ko zna koliko i unučadi i pravunučadi. Evo prvo da krenemo od vas, Slobo, koliko vi imate? A juče dobila unuka, pravunuka. Neke sa sreća. I koji je po redu taj pravunuk? Idem sutra kod je... A ima tri unuke i dva unuka. Tri unuke i dva praunuka, je li tako? Da. Dobro. A koliko ti imaš po tom pitanju? Ja, da ih nabrojim, Boga mi sad očekujem devet praunučića. Devet praunučića? Svaka vama čast. A čekaj, bre, Milanove... Pa to smo ti, to je to. Znači, devet tvojih praunučića i Slobini koliko ima praunučića? Da imam i ja dosta. Pa, je li tako? Četvoro. Devet i četiri? Ne, devet, pa da. Devet i... Dva, tri i dva, pet. Je li tako? Devet i pet, 14 onda. 14. Dozvoli da čestiti. Ali zaista neke sa srećevo srca. Ovaj podatak još nisam čuo. E, da je više ovakvih u Srbiji, poštovani prijatelji, bilo bi nas jedno 20 miliona, slažeš? Da. Mislim, Srba. Srpčadi, što bi rekao naš Jova Zmaj, nego, ili poznajete vi ovi dvoje na ovom čamcu, a, jel to prva? Ovog znamo. Da, ja ću moliti samo poštovanu koleginicu, evo, to je prvenac, dakle, plave oči, čuli ste uvodnu, i stari čamac. Eto, tako je počelo sa Barajevcem, 75. Jeste, nastavilo 76. godine, ovdje je čuvena pesma Vole smo se jedno leto. Ovdje je vaš najveći hit. Ja svoj život živim. Jel' tako? Da. Evo, kako ste bili? Pa ne bili, vi ste i sad lepi, hvala Bogu, jedno i drugo. Kako sam bila. Samo što je prošlo 40 godina moja. Ne, pa zašto ne? Pa život se i opsuje, pa šta? Gde je prošao? Gde je prošao? Moram da kažem. Slobo, moram da vam kažem. Ja kad sam vas prvi put video na omotima ploče, ja sam pomislio, Bože, ovaj Stole oženio glumicu. A zaista tako izgledate. Kao glumica iz Hollywooda, zaista. Evo, tu su pesme Verenička maramica, Bole rane ljubavi. Evo, ovdje su te čuvene pesme. Pogledajte ovdje kako ste se obukli. Da, narodna nošnja jeste. Oj, devojko mala i rukavice bele, a sa druge strane, pogledajte ih, molim vas. Narodna nošnja, kolo pozadi. Ovdje su prelepe ove srce parajuće, suze pomirenja i staza sreće. Vidite, unutar srca njih dvoje.
Ne zna se ko je lepše. Svaka čast. Malo suze kvase lice, ali to jeste cilj ove emisije, zaista. Ovoliko emocija odavno nisam imao u emisiji. Pogledajte samo tu kosu, Slobo. Kosa bila dovde. Bila, kako beše pesma? Jo, ja malena, a kosan izlezi. Kosa, sve znam da te pesma znam, razgleda. Slavica Mikšić. Moja prijateljica, samo da kažem, Slavica Mikšić, ubrzo gost u emisiji Pesma kao lek. Pogledajte ovo, molim vas. Jedino sa ove ploče, pošteno rečeno, ne verujem nepoznatoj ženi i ne postoje dva ista čoveka. Ovo je jedina koja nije imala pesmu da je ostala. E, to je taj kvartet. Evo nas. Evo nas. Raspevani Kosmajci, pogledate ih. Dakle, ovde su, dakle, Stojan i Slobodanka, a i ovde su... I moj prijatelj Mlađa, bre. Mlađa i njegova Milenica dole. Moj prijatelj Mlađa, Mlađo. Pozdrav. Vidi, Mlađa, kako se smeši. Pogledaj, molim te, što bi rekao Zvonko Bogdan, širok osmeh i zlatan zubil. Da? I to je, da kažem, vaša posljednja singlica duetska. Hoću da te pamtim takvu i zašto dođe čas rastanka. Tomica Milić, naravno, i orkestar Mišković Mileti, Danilo Mišković. Samo da, da se izvinemo da je svirao posle, ovde Danilo, tako. Posle svađe sve je lepše, imam snimak. I sa Tomicom i sa Danilom. Da, pa ovo je sa Danilom. A ovo je bio sa Danilom. Danilo Mišković. Pozdravljamo maestra Danila Miškovića Bošnjanca. I njegovog sina Srba, naravno. Svirao, i Drakče Popović. Drakče Popović, to je taj duet. Eto, dragi prijatelji, to su singlice ovog antologijskog dueta. Posle ćemo pokazati LP ploče, a sad da čujemo zaista još jednu vrlo, vrlo sentimentalnu pesmu. Ja kada sam čuo kako pesma počinje, hoću da te pamtim takvu... Kad ne budeš ista više, e, to je poenta. Ovo kad ne budeš ista više, jel da? Aha. Mnogo lepa, mnogo sentimentalna i ovde je tekst koji je pisao, koliko zna, Panta Radivojević. Tako, ti si to iskomponovao, naravno, i koliko se sećam i ovde je Tomica. Tomica. Ajmo da čujemo prelepu sentiš pesmu Hoću da te pamtim takvu. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, na moje oduševljenje, ponovit ću to ko zna koji put. Praktično prvi put su na televiziji, a 50 godina su i u braku i na estradi. Međutim, ja moram da izrazim svoje i ogorčenje i žaljenje, što ovakav kvalitet nije prisutan, ja bih rekao, i u nekoj široj javnosti, u nekim... televizijama koje vole da se hvale kako su najgledanije, znaš, ono, rating, pa izbacu... I sve pesme hitovi. I sve pesme hitovi. E sad, ko ti materijal, koji se... Materijal, ne pesma, materijal. Nego materijal. A nema te... Za građevinu. A jesi ti čuo za projekat? Projekat. Pa sam što... Radim projekat, pa... evo 3 mjeseca snimam jednu pesmu. Pa kod Soliter zidaju... I hita ja nisam čuo, i niko je nije čuo. E sad ovako, ti koji prave projekat od muzike... su dosadili, moram da priznam, neki, čak i neki izuzetni pevači i velikani, legende narodne muzike, dosadili su i Bogu i narodu od tog čestog pojavljivanja na televiziji. A vi se nikad niste pojavljali na televiziji. Pa, niko nas nije pozvao, mi bi, drage volje, ti si nas pozvao i mi te poštujemo i cenimo i kuću i sve. Ovi što se stalno pojavljaju, ja razmišljam ovako, stari čovjek, da oni čekaju ispred vrata. Ako neko ne dođe ko je pozvano, oni upadnu u emisiju. I stalno su svi isti. Nije lepo da ih nabrajam, da. Sami oni znaju koji... Poslušaj da ti svake, svaka emisija, oni su. Ali za moj ukus, reci makar 5 imena. Pa svi to znaju. To dobro, ja ne idem, neću da uvredim nikog. Unapred se izvinjam. Da. Goga Sekulić. Koja pesma, koja hit? Je li ima neki hit, a? Pa ne znam, ja nemam pojma. Pa onda poštujem i cenim i njenog muža, Gordana Lazarevića. Svaka emisija, ona je tu. Da. Onda, ovaj... Jedno vreme onaj što bio u farmi, kačket, što krene jednu pesmu, ima i stalno nju peva. I to, ne znam kako se zove. Mećava, Miki. Mećava, Miki, dobar čovek. I navio sam za njegovu farmi. Ali, brate, ili sad ovaj lepi Mića. Ako je on lep, onda sam i ja lep. Mi oba dvoje smo lepi.
Ja ne mogu da kažem, bio sam u svoj, kad sam bio mlad i slušaj, bio sam lep. Pa ne, ja sam rekao, pokazujući sad, vaše omot. Ali sad sam, brate, mator, ne. 73 godine, ne mogu da budem lep. Nek' je tebi sa srećom, prijatelju moj, ali vas dvoje, poštovana Slovo i poštovani Stojan, vi ste Hollywood, ali Hollywood za gore pomenute. Ali zaista Hollywood. Ali on nije lepo što sam ja rekao. Ne, ali stvarno, stvarno je to dosadno. Yes. Ili moj prijatelj era. Svaka emisija i tako sve isto i sve isto i kad ustanu da pevaju kao da im, kao mački kad nagaziš na rep, to je pevanje. Svaka čast pojedinim ljudima kad dođu oni pevaju. I još se uhvati pa peva neku pesmu Vesninu ili Zorica Bruci, pošto ona peva svoju. Tako. Da budemo načisto, ima mladih pevača izuzetni koji dobro pevaju. Samo je pitanje šta pevaju, složit ću. Pa nisu oni krivi to za to, kao to je moderno. Da. Šta je to moderno kad ona dva put je čuješ i treći put već se zaboravlja? Nema je, gotovo. Nema je. E, zato vi trajete 50 godina, Bogu hvala, i trajaćete sve dok ima ljudi od ukusa i stila i duše. Slušamo jednu prelepu, prelepu pesmu. Ti si je komponovao, gde ja stadoh, ti produži. Što za duži? Da budem iskren, ja sam prvi deo uradio, a refren je lepa. Tvoja supruga. O, bravo, bravo. Čestitke, Slobo, svaka čast, nisam znao da se i time bavite. Bravo. Da. Dakle, gde ja stadoh, ti produži, i ovo je svirao, koliko sećam, Tomica Milić. Tomica Milić. Idemo. Pesma kao lek. Zaista legendarni duet naše narodne muzike, Slobodanka i Stojan Stevanović. Je sad ovako, vašu karijeru, da kažem, je među kompozitorima apsolutno, naročito na početku, obeležio, videli smo, veliki Radoje Mitrović Barajevac, kasnije si ti sam sebi komponovao, odnosno za vas dvoje, ali pretpostavljam da je ostao žal što možda nisi snimao sa Bucom Jovanovićem. Pretpostavljam, je da. Snimao sam jednu pesmu, njegovu Sudbina je nama rastanak donela. Ali to nije snimljeno na ploči, je li tako? Nije snimljeno na LP, imam ja to snimljeno. Nemoj da pričaš. Snimljeno. Pa gde ti je to na kom je LP? Pa imam ja tu pesmu kući. I eto, vidiš da sam znao. Pevali smo na Vašaru na Tresi. Da. I Buca sedeo tu, bio sa sinom. Ja sam čuo da mu i sin, a ja sam odlazio kod njega kad je bio bolestan. Ja i jedan prijatelj iz Bobe, iz Selevca, neki koji drži šatre ogromne i to, a on je učio kod njega. Pa smo otišli kod njega i ja ga pitao da li mogu da snim tu pesmu, a on bio na Vašu, na Kosmaju, i mi pevali ovako programski i on kaže, ja sam znao, pičko mate, da vi tako pevate tu pesmu, da vam dam da snimite to. Kajem, dobro, Buco, hvala ti. I kad smo bili u njega, kajem, Buco, ali mogu da snim. Sada snimate to, snimali 50 njih u pičko matu, sada bi sad da snim. Da, on je malo i suskao, a malo i psovao sa proštenjem. Znači, a imam jednu, pevali ti ne smo, moraš baš sve njegove psovke, ali suškan je. Bili smo mi u, Barajevac me zvao, pevali smo Lipovačka noć. Lipovačke noći, tamo odražavalo se to i Siro Busa, Barajevac, bio Šišić, bila ekipa, vrhunska glava, ja kad sam ih video tamo, prosto se uplašio. I sad kad Buca svira, šta se dešava? I dolazi jedan, navalio, znaš da si mi svirao svadu bre, znaš bre, čuti bre tamo bre. E bre, znači, ti bre Buca si zaboravio da si mi svirao svadbu, bre. A on kaže, jel vidiš da sviram bre, ne mogu da se pozdravim, evo ti noga bre, pa ne mogu da se pozdravim s tobom. I pozdravi ga nogom, jel da? Pozdravi ga nogom, evo ti noga, ne mogu rukom, sviram bre. Takav je bio Budimir Buca Jovanović, a evo kakvi su bili duet Stevanović u 81. godini prošlog veka, slušamo ih u pesmi Dragančiću i Jarančiću, Šećeru iz čaše. Kako je to lepa poruka, Panta Radivojević, melodija Stojan Stevanović, opet svira Tomica Milić. Pesma kao lek. I jedna ljubav i jedna karijera koja traje više od pola veka.
Slobodanka i Stojan Stevanović. E sad, vi imate i u pesmi pominja se ono, mirimo se i svađamo, ali najviše volimo se. Koliko ja znam, to se vama dešava i u bukvalnom životu. Znači, krenete na tezgu. Da, ja, znači, samo nešto, da. Čovjek ženi sina i njega ne interesuje tvoji problemi, on veseli se danas, platio muziku, svadbu. Zakupio te unapređu. Da, bome. Mi se posvađamo, sednemo u kola, idemo u Kučevo, idemo ja ne znam gde nismo, mi smo 10 godina pevali samo okoline Požarevca. Čuti ona, čutim ja, vozim, čuti, dok odemo. Čim izađemo iz kola, razgovaramo, pričamo, normalno, kad se vratimo, opet ona čuti, ja čutim ja, vratimo se kući. I ovaj, ne možda kažemo mi da nikad se nismo posvađali. Dakle, mirimo se i svađamo, ali ipak najviše volimo. Da. E, sa stole. Pošto pevaš, Bogu hvala, još ćeš pevati, ali poznavajući te koliko si samokritičan, imam utisak da kada bi osjetio da padneš ono malo sa glasom, da bi momentalno... Znaš da mi je neprijatno, nekad mi toliko bilo neprijatno, gledao sam tvoju emisiju o Zemina Grbić. Ja je veoma poštujem i cenim, da. Ali bilo u tvojoj emisiji... Uživo pevala. Uživo pevala neke pesme. Da. Ja stvarno. Hvala, što kažu ljudi, hvala Bogu, mene grlo služi, pevam, jedan prijatelj mi skoro kaže, ti si kao staro vino, kaže, što si stariji, se bolje pevaš. Ali ja nikad nisam zapalio cigaru, nikad nisam bio pijan, nikad nisam završio u kafanu da radim, pa da posle lutam po drugim ili da se kockam, nego se pokupim sa ženom, idemo kući, završavamo posle. Znači, porodica je ipak svetinja, tako? I ti vaši odnosi pravodici. Za mene i za nju zakon, ja sam se operisao, nisam ti to možda pričao, ali ja sam se operisao, imam 5 bajpas. I svake noći pevam do 3 sata. I to teške pesme. Jablani se pobio kad sretneš Hanku, to su najteže pesme. Apsolutno. Pšenice sitno seme. Najteže. Da. I hvala Bogu, do sad ništa mi ne pali. Da si ti nama živi zdrav, a sad pesma bez koje se ne da zamisliti veselje i svadba u zemlji Srbiji. Danas je venčanje naše, danas smo rekli da. Tvoja pesma, reči Mića Đukić, da. Svira Patal. Pali me neka. Pali me. Pali me neka i duet Stevanović. Pesma kao lek. I eto, poštovani Stojane, poštovana Slobo, ne znam kako vama, poštovani prijatelji širom sveta, i uopšte me ne zanima kakav će rejting imati ova emisija, koliko ćemo se hvaliti brojem pregleda, ali znam da će ova emisija za sva vremena ostati urezana u mojoj duši po ovim dragim ljudima koji su ceo svoj vek radili čestito, skromno, povučeno, a ipak su ostavili velikog traga u narodnoj muzici. Hvala vam još jednom oboma što ste mi ulepšali večer. Hvala i kući i tebi. Hvala ti i moraš kod nas da dođeš. Pa za ovih 50 godina sljedeće godine. Pa eto, vaši, vi slavite 50 godina braka, a ja slavim mojih prvih 50 godina života. Eto. Znači, vi ste se uzeli kad sam ja rođen, je li tako? Samo da pokažemo, naravno, još ove antologijske. Ovo sad velike ploče, tako? Da. Bilo ih je, koliko ja znam, 5 ili 6. Ima još 2. Nije valjda? Ima. Ovo je, naravno, sve za diskos objavljivano. Samo da pokažemo kakvi ste bili. Ovo su već 80. godine prošlog veka. Tako, ovo je bila 81. pa 82. 84. Na ovoj ploči danas je venčanje naše. Evo, vas dvoje u cveću, ovdje ambijent sa svadbe. Ovo je povodom 600 godina Kosovskog boja, ali tako? U Srbiju i Sri Deva. Jeste, produkcija biti. Beograd Ton, i za njih ste snimali, vidimo dole spomenik u Kruševcu, i ovo je pesma Probudi me poljupcima sa Jugofon produkcije. Eto, poštovani prijatelji, za sam kraj da čujemo još jednu solo numeru tvoju o selu, je li tako beš? Kako beše, vraćam selo se? Selo moje, vraćam se u selu. Je li tako? Mnogo lepa pesma. Danilo da Mišković. Kažem. Gospodin Danilo Mišković je to radio. A tekstopisac je Šane ona, je li tako beš? Jeste. I moram još nešto, mnogi ljudi, Ratomir Ivanović Šane. E vidiš ovako. Drago mi je što si ne samo muzički gurman, nego koliko znam, u bivšoj Jugi ti si bio kolekcionar ploča, otprilike onakav kao i ja. Mnogo si volio ploča. Pa imao sam singlica sigurno 5000. Eto, vidiš.
I onda su došle neke radio stanice i to je otišlo, ali hvala Nudio Bogu. Nudio sam ja svima. Ima ko to čuva, još uvek ima kod vaše Gorana Miloševića sve što ste znali, dao bi tebi. Hvala ti puno, večeras si mi dao najviše. Čestitke, zaista, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala. I dođite nam opet. I ja se izvinjam kolegama ko sam nekog... Ne, ti si bio iskren do kraja i za sam kraj Stojan Stevanović. Još jednom pozdrav svima. Pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek.